Ljudi moji, dobro došli u novu epizodu Footmanije. Šesta po redu, ili ko će već to brojati? Ja brojim, ali vi ne morate, jer svake sedmice, odnosno svake subote od 19 sati možete da uživate u najzanimljivijim stvarima vezanim za fudbal i fudbalsku loptu. Ako ne volite fudbal, onda ćete sigurno naći nešto drugo zanimljivo u ovoj epizodi. Tako da ne menjajte kanal, jer vas očekuju najzanimljiviji, najsmešniji, najbrutalniji klipovi, izazovi i sve ostalo što može da se radi sa fudbalskom loptom. Već ste sami navikli da je početak ove epizode rezervisan za najzanimljivije klipove sa neta. I već sam u prošloj epizodi rekao da smo podigli broj tih klipova koje ćemo gledati na 10, jer realno svi vole da gledaju zanimljive stvari, svi vole da gledaju failovi i ostalo, tako da smo povećali broj tih klipova i možete da uživate u ovom prvom segmentu emisije Footmanije. Najzanimljiviji klipovi sa neta. Directly above him, right? Still fucking with you. Ali za razliku od ovih careva koji umeju da naprave brutalne stvari, postoje i oni koji failu, jer svi smo ljudi i dešava se da svi mi grešimo, pogotovo ako je u pitanju fudbalska lopta. I siguran sam da se i vama nekad desilo, desilo se meni, desilo se svakome ko pokušava nešto, jer samo onaj ko ne pokušava, ne greši. I zbog toga imamo najzanimljivije klipove sa neta, ne najzanimljivije po tome jer su uspešni, jer po tome što su svi failovali. Tako da ako se nađete među njima, nemojte plakati, neće vas ubiti bruka. I samo morate da budete zatvoreni u kući jedno nedelju dana, mesec dana i sve će to brzo proći. Ali verujte mi, sve prolazi, pa i ovih 10 klipova koje ćete vrlo brzo pogledati i vrlo brzo proći. Oh, pass off!
Već znate da sam jako loš u fudbalskim izazovima, iako znam mnogo dobre stvari sa fudbalskom loptom. Ne znam, jednostavno nemam sreće, ali da li će to biti slučaj i u današnjoj epizodi gde ću se takmičiti protiv jednog od gostiju koje sigurno znate, a to ćete vidjeti ko je u nastavku emisije. Baš me zanima da li ću ikada nekoga pobediti. Mislim, dešava se da pobedim nekoga jer samo kao goste zovem one koji su jako loši sa fudbalskom loptom i nikada nisu igrali fudbala, ali protiv nekog ozbiljnijeg nikad neću pobediti. Sada, ljudi koje verovatno znate sa YouTube-a, sa TV-a, Rimski! Evo. A onda i čovjek koji znači, trči za loptom ovdje od kad smo došli, ne mogu da ga sklonim od lopte. Korona! Ej, Maradona! E, da li je Maradona, vidjet ćemo. Znači, drži se braća zajedno da vidimo ko će biti bolji. Eto, ostavio bi me odmah iste sekunde kao neki brat, neki cijel. Ma igram sam proti njih dvojice, ne treba mi on. E, momci, danas prvo krećemo sa penalima. Znači, idemo odavde penale, ali ne možeš da šutiš gdje god hoćeš. Ima neki papirići na kojima piše gdje ti moraš da šutneš. I ti ako pogodiš taj deo gola, tek se tad računa. I sad, prije nego što se zaletite, vi treba da odaberete jedan papirić gdje ćete da šutnete. Ovako, ako hoće da brani, pa naizmeniča ćemo da branimo i naizmeniča ćemo da branimo. Levo krilo i stameni štoper. No šta je sad krilo i štoper? Jap stam. Ovo je krilo, ovo je štoper. Igrač ne može, lopta može da prođe. Gore sredina. Pa šta pričaš njemu, on ne treba da... Pa... Jutarnja pospano. Evo ga. Evo ga, vidim. Nema veze, znaš, toliko sam dobar da mogu i da kažem, znaš, gde ću da šutne, nema problema. Gore sredina! Ne može, kao da je video gdje ću da šutnem! Znači, gubimo ovo, nole... Ja branim se. Stavlja loptu na belu tačku. Sad smiješ da kažeš šta je što si gubio. Nisam ja rimski, brat. Gore bilo gore sredina. Ja je puko dole levo, sine. Jer ako je nešto, onda je lagano. A ja, pa može. I evo, sada smo na Dele Alpiju. Gianluca Pagliuca na golu i Nolito. Lopta je na beloj tački. Dragi moji gledaoci. Na golu veliki Sebastian Frey. Al vadi ono iz naftalina igrače, čovječe. Dobre! Ja mislim da... Sad je išlo gdje treba u pravac, ali nije išlo ovaj. Nije išla gore dole. Jedini strelac do sada. Kako ovo da dam sad? Popularni Hristo Stoičkov. Znaš šta, ovo je najgluplja, ali i najbolja što može da se desi. Vrati loptu na penal. Ide mi! Vidi, pa nije se vrlo, kako da dam dole sredinu? I Džota u svom fazonu, siguran penal. Nije, rekao sam da je najlakši i najteži u isto vreme. Ibrahim. Ibrahim Ba. Ne želi lopta na belu tačku Nvanko Kanu. Kada izvučem, gde šutiram? Reb je rekao, da, gore levo. Izuzetno neizvesna utakmica. Kulminacija dostiže vrhunac. To piši kao zašto. Edgar Davic. Da li će stići do izjednačenja? Edgar Davic i Peter Shilton. Oči u oči. Veliki, samo trenutak da se seti. Ne, ovoga puta Tomaš Rusicki. Malo da namesti kosticu, sada kreće i... I evo gola, i evo gola, evo gola i evo prvih bodova. Postiže pogodak. Se izjednačenje za svoju ekipu, opet sve ili ništa na Noletu. Nije sve ili ništa, izjednačenje, čovječe, ti daš gol, mi pobeđujemo. Ako primite gol, mi pobeđujemo ovu rundu, da znate. Na golu veliki Dudek. Može. Evo ga, drži Dudek, brani. Zaleće se Peter Crouch. Šta će uraditi Georgi Popescu? Ne, Nole, jo! Ješi Dude! Ko mu javio 100%? A ko mu je javio? Eko, kamerman mu javio, si mu javio? Idemo na produžetak po jedan šut. Sudija Shinji Okazaki pokazuje da će se igra nastaviti. U vidu Jana Kolera i... Tomaša Repke. Tomaša Repke! Ko su igrači, bro? Ja nisam rođen kad su oni igrali, bre. Da vidimo šta je. Fenomenalno, vidite šta je sada izvukao veliki... Sjetite se samo velikog
velikog Aldaira. Rešimir Balakov namešta loptu. Da vidimo šta će Alfredo Di Stefano uraditi ovim udarcem. Ne, znaš ko sam sad? Marco Del Vecchio. Popularna 24-ka iz Kalča. Googlej da vi ko igrač. Marco Del Vecchio. Namešta loptu za udarac. Jeo! I kakva pobeda! Gore levo! Gore levo! Jao, VAR tehnologija, šta kaže VAR? Gol! I sudija Petrescu iz Bukurešta pokazuje da je KDM Gang osvojio trofej La Della Monina. Gore levo bilo! Vidi ga što je što reče! Ne bi je rovno stvari. Sad ćemo da izmešamo sve ovo. Ovo, bra! Ruštu rečbe, kada? Jedan penal im se dao do sad, jel mogući? Smislimo samo ko je na golu 2003. godina i sad je Jerzy Duden. Imamo Dudeče. I pobe! Ovo, kako su sudnove na lice! Kako sam ovako ovo se sudno? Brate! A, ne to gore, drugo gore. Ljubio. Nikad sam šutno, brate. Čestitam, Dudeče. Idemo sad na gađanje prečke, momci. Može, to nam odlično ide. To odlično ide, a? Ide. Ušao! Zamisli da si završio sad klip. Nole, moramo ih pobedimo sad. Ti kočiš, ja hodim. Ne kočim, brate, šutno sam dole levo, malo sam se zaneo. Mislio sam da je dole levo, ne gore levo, ali to. Samo da namestim frizuru kao... Samo da pitam kolega, ko li šutira ovaj šut sad? Ovaj šut šutirat će veliki svojevremeno igrač Boltona, JJ Okocha. Hvala ga, izma ti zemtelina. Jedan! Drugi šut je, na primer, Miroslav Klose. Zaleće se i bilo je Klose, što bi se reklo. Ne, sad ako ti dam nekog mađioničara kod JJ Okoču, pogodit ćeš opet prečku. Nekog štopera u vidu Alessandra Neste. Da li će lopta da nesa? Ili šta, vidite, dragi. Tebra, s ovim patikama ne može se pogoditi prečka, 100%. S ovim patikama možda se samo ukrade 100 maraka. Bro. Tako je, Air Max TN. Popularne aligatorke. Seća se, brate, kao u nekom virtuelnom futbolu, brate. Svi nose kamere, razumeš? Ko su ti s tim inđušicama, brate? Adrian. Može, Adrian Mutu. Adrian Mutu. Da vidimo. Malo više, znači treće ide. Ja ne znam. Dobro, ole, da promašim neku, ajde, dobro. Evo, jedan ništa, dva ništa i mogli bi smo tri ništa. Sad recite da to nisam htio. Ovo da, ovo je slučajno bilo, znaš. Uvek nam daje šansu, uvek nam daje šansu. Nije, bra, uvek treba dati šansu. Znaš, ako on pogodi dve od tri, mi gubimo i to je to. I Roma je bila moj... Udi bre, Deko. Deko, imam dres, veliki Deko! Ništa! Da li će biti zanimljivo? Da li će potrajati? Hoće! I ne mogu da verujem, brate, vidio. Ako pogodi, mi gubimo. Nole, ovo. Dobro je. Samo da je pogodi ovo, brate. Ništa, idemo na ekstra rundu. Svako šutira po jednom sad. I veliki Roberto Carlos. Carlos Vela. Kakva prečka Carlosa Vele! Popovijeri! Znači, da, popularni popovijeri. Ne mogu, nisu mi u koordinaciji dobre, sad noge i ruke i telo. Sa mozgom. Jutarnji futbol. Idemo! Idemo, bre! A, jel moguće, brate? Pa kako je ovako ne popio? Pa ja ne mogu da verujem. Milanski zavodni. Gianluca Pavali. Vidite, u svi tijers garderobi je svoje vremena. Budem tragičan, bit ću Roberto Baggio. Može. Ali Baggio! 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 Te mi šutira, jel moguće? Dragi gledalci, Enrico Chiesa. Kuće, morati da montiramo ovo, nije normalan. Ili možda bolje, Michael Owen. Znaš kakav kadar hvatam sad, aj. Tamo prečku, pa vamo prečku. Michael Owen, da li će dobiti? Videlo se da ima problem sa kolenima, već u trku. Veliki igrač West Hama svojevremeno, Joe Cole i veliki talent engleske reprezentacije. Magičar engleskog kluba. Jota ima džokera iz rukava, će im ovdje vrše, brat. Pa. Predrag Mijatović na nešto. Ako tu godiš, brate, pobedi. Sad imamo najgluplju igru do sad. I mislim da sad vreme da imamo ko može pobedi na najgluplji način. Od linije šutiramo
tri lopte, koja bude bliža drugoj liniji gola. Kako počanje? To počanje. Počanje. Do peterca, ovako, a? Možeš da gađamo liniju ono tamo peterca? Da. Prvi šutira, ko? Ja, evo ga. Poneli su sportske rekvizite. Ovo je kad i hejteri napadnu posle nastupa. Ti slajkovo si tako zvana hejterka. Ovo je bilo što je. Evo je bela tačka, daj. To je ja. To je ja. Ide. Ipak jaka. Nema veze, otišla je ovde. Evo, tačno je kod ove kamere, ove druge ovde. Taj je dobro. Ovo obećava. Ovo obećava. Ne, Nole, blizu, ali bolji su. Pomoluje debakl mađioničara. Ne, vreme je da vidim ovo. Ja moram da pogodim liniju, bukvalno liniju moram da pogodim da bismo pobedili. Setite se samo Vuten snova i velikog Hidetoshi Naka. Legenda japanskog fudbala, zateže svoje dokolenice, popularne štucne, plave boje. A, mogu ja. Ja. Jel ovo trebalo stane na liniju? Ostaće na neko. Priđi, vidi, bre. Da vidimo šta će reći VAR. I evo, dragi gledalci, kao što vidite, lopta je u samom uglu između zelene površine i bele linije. To je već mnogo bolje, da vidimo dokle će dogurati ova lopta, dragi. Nemoj na liniju, ljubite, brat. Jel moguće? I lopta je na beloj liniji. Ubedljiva. Može da bude bolje. Može, možemo da pobedimo ako tačno bude na liniji, brat. Ništa, možemo da odijemo klip, pošto je sve na Đoti sada. Nemam tremu. Sve na tebu. Nemam tremu, čoveče. Ja sam se uzdao u tebe da ćemo da pobedimo. Ja sam digao ruke, rekao, ne znam, gosti su. A da, ja sam bio nekoj promašio prečke. Ajde ti gađaj prečke, ajde ti penale, daj, neka ja budem tu na stubu srama, ali ti, brate, ne možeš se osnovni čovjek. Jer ako ne. Pa igram sam proti njih dvojice, ne treba mi on. Ma kako? Brate, vidi ovo. Ma kako? Možda na pol. Idu tri od jedno, pa jedna će biti. Jedna će biti. Ništa od toga. I sada. I to je interesant. Izgubili smo, rimski korona dobili nas. Ha, da, ipak sam bio u pravu. Čuda se dešavaju, ali da li se dešavaju čuda i kada vi uzmete loptu i pokušate da uradite neki trik? Verovatno ne, jer ne znate kako da uradite triku, ali zato ste došli i gledate Footmaniju, jer možete da se dobro zabavite, ali i naučite neke trikove. I zato uzmite odmah loptu u ruke, jer vas očekuje novi tutorial, novi trik koji ćete moći da savladate, a zatim i snimite ga i pošaljete, jer ćete u narednom delu emisije moći da vidite neke od vaših vršnjaka, možda i vas kako radite neke trikove, jer ste postavljali klipove uz hashtag JotaFreestyle i hashtag RedTV. A sada novi trik koji ćete moći da naučite i da ga nasnimite kako biste se našli u ovoj emisiji. Kao i što mu samo ime kaže, ovaj trik u svom sastavu ima mali skok koji čini prvi korak u izvođenju ovog trika.
Tim malim skokom bi trebalo da loptu dobacite malo ispod svog kuka kako biste lakše mogli da suprotnom nogom pređete preko lopte. Da biste pravilno izveli trik, neophodno je da suprotnom nogom krenete da obilazite oko lopte u istom trenutku kada ste šutnuli loptu u vis. Ako uspešno savladate prva dva koraka, treći korak je u suštini najlakši, jer je za to potrebno da samo nastavite kretanje svoje noge oko lopte i nastavite da pimpujete. Nemojte zaboraviti i da podignete svoje stopalo na samom kraju trećeg koraka kako biste lakše nastavili da pimpujete. Ukoliko još uvijek imate problema sa pimpovanjem, ovaj trik možete izvesti na lakši način. Postavite loptu na svoje stopalo, a zatim izvršite drugi i treći korak koji sam objasnio ranije. Umjesto pimpovanja i šutiranja lopte u vis, neophodno je da u isto vreme odbacite loptu sa svog stopala i krenete suprotnom nogom da obilazite oko nje. I to je bio Hop the World. I svemu lepom dođe kraj pa i ovoj epizodi Footmanije. Nadam se da ćete ostati uz nas, uz Red TV i da ćete nas opet gledati sledeće subote u 19 sati jer od tada očekuje nova Footmanija. Ima još dosta zanimljivog sadržaja ovde na Red TV-u, tako da pogledajte sve epizode, odnosno ostavite upaljen TV ceo dan pogledajte i siguran sam da ćete se vezati za još neku epizodu, baš kao i za Footmaniju što ste to uradili sada. Mi se vidimo uskoro, vi budete dobri i napravo trenirajte. Pozdrav!